Mladenoviću, vi ste jedan od poslednjih direktora Pirotske mlekare, s obzirom da je ona već u to vreme bila u ozbiljnim problemima. Hajde da čujemo u kakvom ste stanju zatekli čitavu priču Pirotske mlekare kada ste preuzeli dužnost direktora. Pa znate kako, baš i zadnji direktor kada se mlekara zvala društveno preduzeće Mlekara Pirot. Ja sam došao, ja mislim, krajem 2000. ili 2001. godine. Mlekara je bila u ozbiljnim finansijskim, pre sve ona je stajala kao firma već godinu dana sa obavezama cirka 15 miliona prema dobavljačima, prema dobavljačima mleka, prema elektrodistribuciji, znači dugovi sa svih strana i to je bilo objektivno nemoguće pokrenuti bez ozbiljne finansijske pomoći koja je mogla eventualno dođe samo od države, jer nijedna banka ili finansijska institucija neće da vam da kredit kada ste u, kada vam sagleda finansijsko stanje, ono će reći da ne hvala. Tako da pomoći nismo imali ni od kuda i jedini izlaz koji je normalno tako i krenulo celo društvo, to je bila privatizacija. Znači, jedini taj mali put i nada da Pirotska mlekara može da krene u proizvodnju je bila privatizacija koju smo i organizovali.